Ja pamtim te 22 godine. Pamtim i te dve pre zvaničnog postojanja i mogu da kažem, nažalost, ne rastao sam, nego stario sam sa televizijom Pirot. Ali mogu da kažem da je televizija Pirot jedna od prvih pravih regionalnih medija u Srbiji, postala nezavisna, ostala nezavisna i ja vam čestitam na tome. Čestitam svima vama koji ste radili i koji sada radite u televiziji Pirot, koji se bavite jednim teškim poslom. Nažalost, novinarstvo je slabo plaćen posao u Srbiji. Svi se ljute na novinare, svi žele da budu u medijima predstavljeni onako kako bi oni želeli, a ja, čini mi se, nikada to nisam radio. Evo, to mogu onako mirne duše da kažem pred svima vama. Nikad nisam imao hrabrosti, niti sam želao, a puno puta sam osetio potrebu da nekog pozovem i kažem: "Pohvali ste me, predstavili dobro, pod navodnicima", tako dalje. Ali to po strani. Želim vam da još dugo trajete, da radite ovako kako ste radili. Kao što je Milo je rekao, uvek je televizija Pirot bila avangarda. Daj Bože da tako ostane. Ono što mogu da kažem je da kada smo mi iz lokalne samouprave počeli projektno da finansiramo medije, tamo već daleke, čini mi se, 2006. jer je pre toga bila zajednička IJP Sloboda, gde je bio televizija Pirot deo te kompanije, firme, da tako kažem, to je takođe bilo avangardno. Mogu samo da obećam da ćemo povećavati iznos za medije, da će sledeće godine sigurno biti mnogo veći, neko će reći zbog izbora. Ali ja mislim da će biti mnogo veći zato što je stanje u medijima finansijsko dosta loše, kao što će biti i za sport. Evo ga, predsednik Radničkog stalno navija za to. Ali bi i vi iz javnih preuzeća trebali malo da povećate iznos za medije. Naprimer. Šalim se, projektno je finansiranje, radite svoj posao, želim vam sve najbolje i da se vidimo na 30. godišnjici, 40. i da smo živi i zdravi svi. Hvala vam.